koja je priča o kalkulaciji. Kažu lako, pa jeste lako za poznao. Prvi put sve je teško. Znači, idemo ovdje lista svih kalkulacija. Kažemo kreiraj novu kalkulaciju. Broj ulazne kalkulacije, to je ono što vam oni, što dobijete onaj papir, pa piše broj računa otpremnice, recimo 45 2022. Kad unosite danas, samo možete kažete juče i tako dalje. Ovo isto broj stoji na kalkulaciju kada im stigla, jel? I piše tamo koliko imate odloženo plaćanje i kada treba da platite. Nema zavisnih troškova i izaberemo dobavljača i recimo centralni magazin. Znači kada ubacimo sve te artikle gdje će oni da se smeste. I sad kažemo ovako neki test artikl. Njegova navodna cena je 1000 dinara. Nabata. Količina, koliko mislim, 10 komada nam stigo, komada nam stigo, cena je ta. I mi hoćemo da zaradimo, to ja sam vaš 30%, i automatski računam koliko je malo, pa da nam cena je koliko ukupna. Tako ući, tako ući. Koliko smo ući? 10 komada i op, super. A imate i ovu varijantu, recimo sad ovaj artikl, njegov navodna cena je 10.000 dinara. Ne mora biti tu, 20% PDV. 5 komada smo. A mi bi jedan da prodajemo 400 dinara. On nam automatski računa maržu i kaže koliko je cena. Znači možete ili da ubacite maržu, pa računa malo prodaju ili malo prodaju pa računa maržu. To je da ne bi vi peške uzeli pa računali. Ja. Oni ovaj PDV podu, tamo kad ste ubacivali artikl koji je stavljen PDV. Čisto da znate samo. I opala. Stisnem tu. Mogu sam i ovako čisto kažem da ja ovo preradim sa tab, stisnem na tastaturi tab i preradim. I kad dođem tu do kraja, mogu stisnem i enter. Tako da manje više skoro radim sve na tastaturi. Sad kad smo to završili, kako se zove, nema ništa da snimamo, mi ćemo vidjeti da je naša kalkulacija tu. Možemo da je oštampamo, tako? A možemo i da nastavimo dalje da ubacujemo. Šta je ovo zaključeno? U slučaju da nismo završili pa želimo da nastavimo, mi je nećemo zaključiti. Ali kad je zaključamo, mi više ne možemo da je menjamo. Možemo da je štampamo, da izbrišemo. Ili da ubacimo artikle u prodaju. Kad kliknemo ovdje ubaci artikle u prodaju, on će da ubaci te nove artikle koji su stigli kroz kalkulaciju. I manje više to je ta neka priča. Ovo da li je plaćeno ili nije plaćeno, to je da možda dodate da ste platili tu kalkulaciju pa da znate da vas ne opominje sistem. Kako se zove, treba da platiš. Ali imamo fore još tako da to je to. To je neka brzinska priča o tome. Ništa, čujemo se, čao.